Elmira, gotovi ste? Vreme je da vidite svoj novi osmeh. Ajde. Izvolite. Dođite. Prelep. Kako vam Ovo se čini? Ovo je fantastično, zaista. Hvala od srca, prelepo je, šta reći? Bilo je naporno, ali uz pomoć ovakvog tima, ovako pozitivnih ljudi i pre svega ljudi, sve je završeno kako treba. Svaka čast svima. Hvala vam. Drago mi je što je ispalo sve kako treba. Takođe, hvala vam. Novi lepi svima. Zubi, divni. Prelepi. Uživaj s njima. Hvala od srca. Hvala puno, hvala. Vidimo se. Vidjet ćemo se i čuti, naravno. Važi, hvala. Pozvani ste svi u Novi Pazar kod Stvarno, mene. Apsolutno dolazimo. Svi. Ne mogu sad da i povedem u Novi Pazar, doći ću ja sam. Bolje. Ne mogu, pošti mi sve mantije, sve ću mi povedu, sam ću da dođu. Na pečenje i na sve, naravno. Hvala sve jedno. Najbolje hvala i vidimo se. Eto, sve može da se završi. U ordinaciji Cvejanović, najtoplija preporuka od mene, jer su svi savršeni, predobri. I šta još da kažem? Pa da, treba napomenuti da ne dolaze ljudi ovde samo zbog toga što su iz inostranstva i mogu to sebi da priušte, jer zaista, ukoliko vodimo računa o svom osmehu i o svojim zubima, možemo to priuštiti i mi koji živimo i radimo u Srbiji.